I dobrodošli ljudi u prvi vlog na kanalu, idemo za Rumu. Čuo sam da će neko dočekati u Rumi, pa vidjet ćemo da li hoće, ali nebitno da li će doći ili neće doći. Ja sam za to spreman, pa vidimo se u busu, ono, možda će snimati ono kao neke poglede, šta znam, ono. Da li uopšte ima nešto se vidi dobro u putovanju. Mislim, putovanje, ono, imam 50 km, bro. I ljudi, evo, stigao sam u Rumu. Ono, bukvalno, trebam da pečašim sad ko retard do kafića. Plus, nema put, tako da ono, jebi ga, bit će sad blatnjav. Ok, završen je upravo skup u kafiću. Sad idemo da probamo neki kas u Rumi, uzet ćemo neku pljeskajicu i čim bude pljeskajica, vidjet ćete me ponovo. Dobro. I evo, klopa stigla, uzeli smo gurman na pljeskavicu, znači koliko se vidi ovde. Gledaj! Znači dobro je, meni izgleda dobro. Sad ćemo da probamo to, znači kod Pante se zove prodavnica. Ajde vidimo, valja li to. Ajde, da čujem jedno, u jes dobra. Pizda je materi. Sa procesu je, bret. Ovo je, znači, baš je dobra ona pljeskavica, iskreno, znači... Lepinja vrh, pljeskavica vrh, prilozi isto dobri, znači ovo je... Dalje, 10 od 10 ili 9 od 10, znači ovo je baš ono full pljeskavica, znači... Ako dođete u Rumu kod Pante... Kod Pante! Kod Pante, znači... Vamo! Najbolje pljeskavice u Rumi. Znam. I to je bilo to. To je to, a. E sad, znači, posle ovog podriva ide situacija sledeća, jeli, mi nastavljamo dalje i sad tu negde pri kraju ulice samo jednom čujemo, znači sad ne znam da je to bio Lalić, mislim, jako mi zvučalo ko Lalić ili njegov ćale, pošto ono zvuče slično, ali uglavnom, znači, čujem nešto tipa jebem majku i tako nešto, ono psovanje i mi kao potrčivo, ono, smemo se i samo vidiš, ono, scena njegov ćale uleći u multiplu, ono, znači, da sam snimio to uletanje, ono, kako je on uletao u multiplu i onda kako je uletao kod nas, ono. Ja zbukao mislim da sad kad je ušao u multiplu gotovo, sad će nas gazi, ono, kao, ja se pomeri iza drvetara, ono. Otkud znam, razumeš šta je u stanju taj čovjek da uradi. I ništa, sad ćete vidjeti dalje šta se desilo. Imaš. Ima palicu, batiša, koji ti izgleda na razbije. Ajde moj palicu. Šta je ovo, mađo? Šta
ti snimaš, stojiš, broj. Ovako. Ima nož, alo. Ovako. Odakle, iz Adica? Iz Adica? Adica? Da. Dobro. I šta? Čekaj, dode. Ne znam šta je on odbio ponudu, ali ja sam vas snimio sa palicom i sa nožem, tako da bolje da se odmaknete. Možete imati šta hoćete, ali ja sam vas snimio ovde sa oružjem, kako ste mi došli ovde? Čekam da ode. Čekam da ode, da se pomeri. To mene zanima ništa. Šta reče? Čemu pričate? Ja vas ne čujem. Kome služim, Bogu ili Satanu? Služim Bogu. A što mi pretiš, Vladimir, da šaljete mu podrigače neke i koje čega nije? Ja mu ne pretim ništa, on meni je pretio. On je prst gazi ovaj u krstu u zupi, sad ja znam. To ako se njemu neko drugi pretio, ja to nisam kriv, ali on meni jeste direktno pretio. Jesam. Šta reče? Imaš 19 godina. Imam 18. Ko te navukao u satanizam? Niko. Ko? Niko. Što si djavolo? Ne idem ja djavolo. A? Ne idem ja djavolo. Nego gde ideš? Ne idem nigde. Nego? Ne idem nigde, šta? Šta si radio, šta si mi smjerao Vladimira i šta se mu slali koji to ne zakaradio? Došli se iz tog ovog sada. Još sam ovog sada. To sam ga ismijao, pa što je on mene napao prvi? Ko ti napao? Jel on isprozivao i mene i druge prvi? Jeste. Posle vašeg napada na njega? Ja nisam ništa apsolutno radio, ja nisam za njega ni znao, dok on nije rekao nešto za mene. Kako to i nisi vodiš, podređivanje i šta je? Posmjeljivanje, šta je? Dobro, to je moja stvar što ja vodim tu emisiju. On mene ne mora da napada i nije mora uopšte da me napadne. Ko ti to financira? Molim? Ko ti to financira? Ko financira, niko ne financira. Šta nego? On nije iz Novog Sada. Nisam iz Novog Sada. Iz Bosne. Iz Bosne? Da. Srpske Bosne ili Bosne? Jeli iz Republike ili ne? Jeli iz Republike Srpske? Čekam, brate, dođe, neće nek krenem, brate, izlazite.
Strehe. Da? Strehe. Da. Zemlje. Uje. Koga je on napadao? A dobro, a što je on rekao to na Balkan Info, što je rekao za nas? Žena hoće. Vaš sin je Vladimir Lalić, tako? Okej, okay, pa... Dobro, to... Profesor istorije, nastavnik rakonske, engleske, njemačke, sve nauke. Majstor C, visoke kategorije, vodi Belgrade u Madridu. Znam to, znam sve o njemu. I Novi Sad da mene napad. Nije on napao, on je... Ja sam Novosađan, ja sagradio dom omladine. Dobro, ali šta mene zanima, što je on na Balkan Info rekao da smo mi satanisti, da nas treba sve u radne logore trebati? To je, nije ništa drugo. Ja njemu nisam ništa rekao dok on meni nije rekao to što je rekao u Balkan Info. Znači, apsolutno ništa. Ono, koga, kome ti služi? To je Ne. Kako tebi ime? Njemu? Ja, Luka. Izvini, ne razumem pitanje. Luka. Luka, da. Znaš koje ime nas? Znam. Grčko ime, da. Da, apsolutno. Moji se nalazi se u latini Luka. Da, znam, Luka, grčko ime, onaj koji svetli, da. Šta si ti? Da je moguće da satanisti? Molim? Molim si, vi ste mladi. Ja satanista. Nismo mi satanisti. Podrigujete, pljujete, pa znaši koga je to opasno što radi? Ja ništa nisam radio. Čekajte, šta je opasno da ja podrigujem? Što je to opasno? Ja ne vidim problema. Ne razumijem stvarno, što je to opasno? I sad tu gde stopiram video, tu su došli jeli panduri i ono, ništa, znači kao, on je tu nešto rekao, ono, mi smo satanisti, ne znam, podrigu, bukvalno tako je nešto rekao pandurima, ja ono, samo što ne krenem da crknem od smeha. A i oni ga vjerojatno već znaju i kao šta je još rekao, tipa da ne vode nekom vojvodi ili ne znam, nešto je tako rekao. Uglavnom i oni kao da, dobro, i ništa, on otišao, oni kao samo uzeli nam ono, pogledali lične karte i to je to, rekli nam samo da ne prolazimo opet pored kuće, da čisto da ih on ne bi cimo i tako se to završilo, znači ono cool panduri neki, mislim, vjerojatno ga i znaju ono već koliko je puta tako zvao. I ništa, to je bilo to od ovog videa, doviđenja.